듣고 기대요. 오, 오빠. 오. 오, 얼마 보이수 봐 이끼미. 오, 보이수. 너 샷이라 붙네. 오, 내일에 타면 그 브레노츠. 오빠, 요마 보이수. 바시 보이수, 오빠. Vi že ne ide nigde. To sve negde tamo. Dalje. Samo izgleda naš da je blizu, naš da je što bljesne. Naš. I to je upravo naš. Naš, zato je to tamo. Uuuu, tamo je bilo jedna. A dobro. Opa. Eto ga. To je to. Snimaj da si ide u kuću. Opa. Evo opet protigradni. Uuuu, kakav bljesak, ovo je negde blizu. Opet. Samo izgleda naš da je blizu, naš izgleda da je daleko. Pa izgleda da je daleko. Tamo je, nije se snimio, a tamo je udarila. Opa, tašo iza naše glave sad pukla. Već nije ali u oblaku gore. Opa! A? A dobro izgleda, a?